Profesore, ponovite to na moje pitanje, da li ste još na slobodi, šta ste mi rekli? Iako me zatvore u Orahovu ljusku, još uvek će ceo kosmos biti moj. William Shakespeare, jedan od najvećih engleskih agenata 16. veka. Uradio u Stratfordu na Avonu. A šta je radio? Sve je prepisivo, profesore, sve je prepisivo. Pa dobro, nema agent kada piše on i da razmišlja i šta ja znam. Viško, on mora šta da radi? Mora ili da se pravi stručnjak Kone Storović ili da prepisuje od ovoga. Ovaj Nestorović, vaš Nestorović, kako se zove, izaziva veliku pažnju javnosti, kako ove glavne i tako i ove alternativne. A sve negativni, sve lagano se otkriva ko je. Vidiš šta je, da se radi o bezbednjaku dugogodišnjem koji je sad dobio ulogu u javnosti jer se sam tamo natrtio u vezi najsmešnijeg virusa, pored predsednika, da kažem, firme koju on naziva država Srbija, niti ima države, niti ima Srbije, ali ima poslovanja sa Kinezima, sa Nemcima, sa ovima, onima. E, pazi ovako, bezbednjaci, oni nikad nisu u stanju da rade na nivou ideje, nego samo na nivou funkcionalnosti. Tu je ceo štos. I mi, pokret, koji je čisto sastavljen od bezbednjaka, ljudi, u stvari, političke policije, ne može da izbaci nikakvu ideju. Pitali su, dobro, kaže, ideja, čekaj, ali kakvu vi imate ideju? Nisu umeli da kažu, nema nikakvu ideju. Da bude bolje i da budu oni umesto nekih drugih, ali pošto nisu još dovoljno skupili glasova, onda će da vide. A za sad neće nisati. Pa kakva je to ideja, ljudi? To nije nikakva ideja. To je nivo funkcionalnosti. Zato kažem da službe u principu ne mogu da izbace svog čoveka sa idejom. Jer čim je on deo službe, nje, on je operisan od gornjeg nivoa sveta ideja. Vrlo jednostavno. Oni, dakle, moraju da nađu, i to rade pametne službe, moraju da nađu nekoga ko nije u službi, pa da ga samo podrže, a ne da izbacuju Nestorovića svog druga iz kafane, kako smo to rekli. To su te neformalne grupe u kafanama koje se skupljaju. To jednostavno ne funkcioniš. Dobar, dobar je naslov. Dobar je naslov. A? Dobar je naslov. Ne, pa da. Tu je što... Jer on čim dođe u javnost, on počne da se razotkriva. Šta god da ga pitaju, on kaže neću tako, nego neću. Šta se sad, profesore, razotkriva? Da li on je kao jezičak na vagi sada iza... On bi hteo sa SNS-om, ali ne sme, jel? Pa ne sme. Pa ne samo da ne sme, nego... Jasnite nam tu sada kako sad je... Sad ću da vam objasnim, vidite. Tamo, pošto je to sve MI6, znači sada Nestorović počinje da shvata da on, bez obzira na te preglede na alternativnim televizijama, Balkan Info i šta znam, i na podršku raznih novinara koji vataju vezu sa vlašću da bi mogli od nečega da žive, jeli? E, bez obzira na sve to i bez obzira na zabavni moment koji ga je uzdigao u narodu zato što se simpatično ponašao u odnosu na sve druge, a situacija je bila ono umiranje na sve strane i na sve strane zabrana. Znači, on je tu je to dobio. Ali sad, kad je ostao u stvari sam na sceni, on više ne zna šta da kaže. E, to je suština stvari. Znači, ne može, ponavljam, služba da bira ljude iz kafane svoje službenike. Može, ali to onda kratko traje, jako kratko. I evo to se pokazuje. Kraj je, praktično sad on kad treba da se odluči da bi bio sa SNS-om ili bi bio protiv SNS-a, on čeka, e sad koga čeka? Ko u stvari je glavni tu u toj grupi? Preko koga idu naređenja MI6? Pazi, inspirativna naređenja su išla preko Siniše Ljepojevića, ruskog agenta koji ih je sastavio kao rusko odelenje engleske službe. I onda se on povuka. On je pobegao u London, niti ga ima na izborima, niti odgovara na telefon, ni doće da odgovori bilo kojoj televiziji na kojoj inače gostovao, ništa. Sve je čista nula. Neće na Happy.
Pa ne, neće nigde. Pa niko ne mogu da ga nađu, čovječe. Pa, naravno, naravno. I sad pazi, pazi dalje. Sad će da se javi kad čuje ovo što ste vi rekli. A nek se javi meni, evo, ja ću da ga pitam lično zašto je sastavio on kao ruski čovjek, zašto je sastavio englesku grupu. A znaš zašto? Pa zato što Rusi, ako svog čoveka postave, onda kao imperija, kao kaganat, jeli, Putinov, bivši kaganat, Džingis Kana, oni naravno imaju i odgovornost. Znači, ako recimo, na primjer, vojna ruska obaveštajna služba postavi Tita, onda ima kompletnu odgovornost za Jugoslaviju u tom periodu. Onda po tim ruskim linijama na zapadu oni nalaze način da finansiraju Tita. A znate kako je Tito došao do američkih para? Lično McNamara, koji je bio ministar odbrane, pa otišao u penziju, nije više bio ministar odbrane, e onda je on organizovao bankare. Znači, ne mogu bankari koji su duboka država da najdubljoj državi koje vojska kažu nećemo. Nego su svi seli za sto i on je rekao moramo da finansiramo Jugoslaviju. E tako je odjednom ogromni američki novac finansirao, recimo, ne znam, ideološku komisiju u Surdulici koja čita pesme pa nađe da nisu sve kako treba, e onda zovu na informativne razgovore, ovo ono, mislim, šta je Amerika finansirala? I finansirala je u stvari jedan oblik staljinizma koji se zvao titoizam, a bio je različit od staljinizma samo po imenu, inače, apsolutno po svim drugim linijama identičan, jer kasnije je i staljinizam postao nešto drugo, odnosno preko Hruščova, ovog onoga ili Brežnjeva, on se malo razlabavio. Eto, to je sad, Tito je to uradio nešto ranije. To sve pričam zato što je Branko Pavlović, on je u stvari glavni poverenik službe i on je direktno na telefonu sa Londona. I sad, rekao Nestorović, ma kaže, ajmo mi da idemo sa SNS. A kaže, ne može to. Tako da Nestorović nije shvatio da je upotrebljen, sad je tek shvatio, danas praktično, kad je shvatio da ne može, on je bio juče kao idemo mi sa SNS, međutim ovi kažu stop, ne može, mi ćemo kao da glasamo. Šta će da glasaju? Mislim, cirkus. Razumem šta govorim. Tako da je to jedan, to je, najodvratniji mi je mi pokret zato što su to izdajnički intelektualci, što oni stvarno čitali su knjige, mislim, putovali po svetu, znaju jezik, nisu kompletno blese. Pa zašto to rade? To je stvarno onako, mislim, apsolutno. Aleksandar Pavić, kako vam se on čini? Njega ste i lično upoznali. Aleksandar Pavić je komunista američki iz Berklija, mislim. A to se zna ko vodi Berkli, to smo već objašnjavali. A ništa, on je. Šta je on? On je u stvari bio savjetnik agenta francuske obavještajne službe ove Biljane Plavši. Je li to pouzdano, zato što je opišu komentari da je Dodikov bio? Pa to oni koji su mladi pa ne pamte da je pre Dodiga bilo i drugih predsjednika. Mislim, pa nije ona kakav, pa da je Dodigov bio bi danas Dodigov. Pa nije. Druga je sa stvar što on brani to. To je druga priča. On brani Republiku Srpsku. On je za oružani ustanak, to je rekao otvoreno. Ako se izglasa rezolucija o Kosovu, da se digne oružani ustanak. Mislim, debilitet intelektualca. A gde je plan bilo koji? Ja ću sad da kažem u dve reči. Šta u stvari treba predložiti? A to nijedna stranka ne predlaže zato što su sve stranke potkupljene i nisu... Nemoj sve... samo da date opet Kosovo, profesore. Ne damo Kosovo. Ne moram da dajem ja ništa, to je uzeto. Šta ima da dajem ono što je oduzeto? Do gluposti. Samo mogu da kažem da je to tako. Ne damo oduzeto, profesore. A to su foliranja, čovječe. Vidi, mislim, može da se priča šta god hoćeš. Ja mogu da pričam i da su Amerikanci bili na mesecu. A kaže ovaj vaš pesnik, Matija, da što bi oni nas pitali za Kosovo ako to nije naš? Pa što te Dželat pita da mu priznaš? Što te pita što te odmah ne ubije? A zato što osim reči, osim mučenja i osim fizičkog plana ima i duhovni plan. Dželat hoće da mu ti poklekneš duševno i duhovno. Onda
on ima opravdanje što posle te ubije ovako i sam si sebe onda ubio. Pa to je, u tome je finesa. Kaže, zašto hoće? Pa mi smo tebe bombardovali, ali sad hoćemo da Stoltenberg dođe, da mu se da tepih, da on, eto to, hoće da te do kraja slomi, ponizi. Znači da ubije onu duhovnost koja je pobunjenička. Nije dovoljno ubiti čoveku telo, moraš dušu bre da mu ubiješ. Radi se i o narodnoj kolektivnoj duši, sve je to isto. Nego to da zaključim ovo, taj Branko Pavlović, on je u stvari najgori, on je kao advokat, a mislim ko su advokati, svi znamo da je to najstrašnija kriminalna mafija, uz naravno policiju, bio i ostale službe. E, on u stvari je blokirao ovu želju Nestorovića, kaže pa nećemo da rušimo državu, pa to su, dogovorit ćemo se s njima, daćemo neke predloge. Krenuo Nestorović samostalno da misli. Presečeno, pazi ti šta radiš, voziš kola, treba da ti rade kočnice, treba da ti rade spone na volanu, svašta treba da ti rade, ne može to tako. Tako da, hoću da kažem, obraćam se direktno Nestoroviću, glup si ko noć, pa čoveče, šta si uradio? Eto to, kraj priče, idemo na drugu temu. Pa nismo ovo završili, znači šta kažete, bit će izbori za Beograd? Pa valjda je jasno da Rusi moraju dobiti izbore preko zapadnog uticaja. Pa ko se bori za izbore za Beograd? Bori se Marinika Tepić i ovaj koji štrajkuju glađu i ovaj nesretnik. Kažu da je danas muka nešto, Mariniki. Pa dobro, neko je daju da popije, ne, mislim malo da jede neku supu i nešto. Pa mislim budalaština stvar. Pazi, Toma Nikolić, on se čovek dogovorio pa štrajkovo. Ovi štrajkuju pa se onda dogovaraju. Pa to je amaterski, kako je rekao, neozbiljno. Razumeš šta hoću da ti kažem? Znači, Toma se sve dogovorio, mi dolazimo. Je amaterski, diletanski. Da precizne reči koristite, diletanski. Ako je to kako vi kažete. Ok, diletantski, ali zašto kažem da je amaterizam? Zato što profesionalcu to ne može da se desi. Zato mislim da je, a diletant, on ne da se bavi politikom uopšte, to važi, mislim, za celokupnu opoziciju. Oni nisu u stanju. Mislim, štrajk glađu nije nečija ideja koju oni sprovode. A ne, osim toga, najmršavije su uzeli iz opozicije da štrajkuju glađu. Što nisu uzeli? Ide stomak pa on ide za stomakom. Šešelj je idealan za štrajk. Da, Šešelj, ono, to bi mu bila terapija, lek direktno. Zato što bi on tajno jeo, on bi jeo. Pa dobro, to Šešelj. Čoveče, Šešelj je preveslo Haški tribunal 12 godina, Teodora Merona i celo društvo i zaradio na tome. Svaka čast. To je realan političar. A ovi naši, ali dobro, bez obzira na to... Još ne... Hrvat, profesor, još Hrvat. Pa zato i jeste. Da je bar Crnogorac. Prijatelju, Srbin to ne ume da radi. A Crnogorac, on se busa u grudi, a razumeš, od pozadi ga bodu nožem u leđa kopa Srbi. Uvijek su Srbi u stvari Crnogorci. Pazi ti, na Mojkovcu, bre, u Prvom svjetskom ratu, izginu Crnogorci da bi ovi mogli da se povuku tamo u Albaniju, srpska vojska. I oni čim su došli ponovo do Beograda i do vlasti, oni ukinu Crnu Goru, najure kralja Nikolu i još i pobiju tamo ove nesretne iz neke Crnogorce, zelenaše koji su se borili ipak da im ostane država. Eto, to ti je kad sarađuješ sa Srbijom. Pa ti sarađuješ. Ti bi trebao da prekineš uopšte sa Srbima, dobro, ja nisam Srbin, pa je to u redu, ali da uopšte sa Srbim imaš intervjue i to, jer to može da ti šteti kanalu. može da ti raste gledanost, a onda kreći. Ne, gledanost mi je samo sa vama, ovo je sve ostalo, pravimo sada, sad sa Goranom ću isto da pričam. Jer Gorančić je su. Goran je divan jedan čovek, ja sad kažem sad, svi ovi što mene mrze, nek zapuše uši. Ali Goran je divan jedan čovjek, ja sam s njim prijatelj 30 godina i mi sada krećemo u ekspatriaciju Tesle. To znači da se Tesla izveze iz Srbije, ovdje ne može da radi, i da radimo interkontinentalno.
to je u toku. Znate šta sam razmišljao? Eto, to razgovor sa Nemanjom, sa vama, sa Goranom. Neka je, šta je, kako bi rekao, glupo da ja pričam o ovom kanalu. Kanal se sam u stvari stvorio od pandemije. Sam, pa da. Pandemije. Neka, glavna reč je iskrenost. Naravno, jer to je obaveza. Pa ne možeš ti da govoriš istinu, to je nemoguće, jer se ne zna tačno šta je istina, postoje teorije istine, razumeš? Drugo, kad ti kažeš ja lažem, to je logički paradoks, jer ako je tačno, odnosno istina, da ti lažeš, onda kad kažeš ja lažem, ti si u stvari, razumeš? A dobro, profesore, mi kasnimo sad sat i po za ovaj razgovor. Šta se to desilo? Ja sam mislio da ste na informativnom razgovoru. Spavao sam. Vidi, ti kažem otvoreno. Jeste spavali u trolejbusu. E, pa to je to. Ma ne, meni je sve jedno. Ja samo ovako, znaš. Na šipku. Velja spava na šipci. To je dobar naslov. Igramo ovako, igramo. Jao, dobar. Tako da, hoću da kažem, ovo su tako sramotni izbori. Oni su pokazali da naša inteligencija je pokvarena do srži, izdajnička, i s druge strane deo službe, u stvari političke policije i bezbednosti, koja u celini radi protiv srpskog interesa i srpstva. Eto, to su pokazali izbori. A sad, što će to da budu rokade, što će Rusi da uzmu Beograd, to manje više. Uglavnom, nigde, ni u jednoj kombinaciji, nema ni srpskog interesa, niti Srbina koji radi za Srbe. Ima Srba koji rade za strance koliko god hoćete i rade za pare protiv svog naroda, to je masovno. To praktično mislim da svi poslanici tako funkcionuju. Jer on primi platu samo ili da bi kao manjinski poslanik, znači davo legalitet, ili kao većinski da bi direktno glasao protiv interesa svog naroda. I to je, mislim, prosto neverovatno. Ali šta ćemo? Kako je, tako je. Ne možemo mi sad tu. Prema tome, ne postoji politički život u Srbiji. Postoji samo automatizam politički izdajstva za račun gazda koji su nevidljivi. Nećete vi u Skupštini videti Tonija Blera, ali on samo ima liniju kojom naredi ovo može, ovo ne može. E, s tim se sad Nestorović suočava. E, sa tim tajnim naređenjima, što nije bilo uopšte potrebno ukoliko ne bi dobio nekakve glasove i sad i igrao tu. Dok se nije, kako kažete, natrtio, jel? Pa tako je. To je stari filozofski izraz. Stari, pa naravno, kako ne, filozofija. Filozofija je nekada, kad god se umeša u politiku, a nekada je to pokušavala još u doba Platona, ona je gubila. Gubila je suštinu, metafizičku osovinu, svetlost, ideju, viši um, viši nivo svesti. Sve se to gubi u politici. To da znači. Da li vas zovu sad ljudi posle ovako radikalnog nastupa o Nestoroviću? Ne, zato što ja nisam, pomislim neki ljudi, ne, ima dosta ljudi koji mi šalju poruke, ja kažu otvorili ste mi oči i tako dalje, jer mnoge je on zaveo, zato su ga i uzeli u obzir, što je zavodnik, zavodnik glupih masa, ali čovjek može biti glup, a onda se razglupi, pa odjednom se osvesti, pa kaže, ma koji bre Nestorović? Kažu da je zavodnik iz Tiršove. Zavodnik iz Tiršove. Ma ko zna šta je on radio, sve će se to lagano otkriti, bez brige. Znaš, u trenutku kad on odbije da sluša naređenja, oni će izvaditi dosije. To je sledeća faza. Jer, pazi, on, šta je s njim problem? Dok je bio skriven i tako da, mislim, dakle, nije se znalo da je bezbednjak, nego on je stručnjak, on je nezavisno razmišlja između dva sveta, bio je materijalista, pa je postao posle duhovan, pa ne zna se sad da li je duhovan ili materijalista, pa ide direktno tom granicom, korača, pa onda na kraju došao drugi svet, pa počeo da razmišlja i o smrti, valjda pogleda u krštenicu, i otišao u penziju i on je u stvari predstavljao nekakvu figuru protiv koje nema smisla biti protiv.
Šta, zašto? Pa čovek izađe pa slobodno priča. E, onda se pokazalo da on u stvari, to je, njega je u stvari zezno ovaj Stanojević koji ih je sve organizovao i naravno, ko je predložio celu stvar? Pa ruski agent, on je predložio to Englezima. Onda su Englezi, rusko odeljenje to prihvatili. Onda su aktivirali svojih 6 ljudi i napravili mi. Eto, to tako ide. Kako mislite, oni se kao skupili, pa se složili, pa odjedan put, majte, molim vas. To je sve jedna ujdurma službena, ali problem je u ovome što ako čovjek nije čist u sebi i ako zaista nije iskren u onom smislu da maksimalno kaže šta misli, da li, ili šta osjeća. Znači, ako je to pogrešno, pa pogrešno. Razumeš, moguća su logička suđenja, moguća su i estetska suđenja na osnovu toga kako nam se čini da stvari izgledaju, jer, pazi, osjećanja, ona su, dakle, to su takozvani aksiološki ili estetski i etički sudovi, to su sudovi na osnovu vrednosno-smisaoni sudovi doneti na osnovu toga kako se ja osjećam. Dakle, to je apsolutno uverljivo. Ja se osjećam loše i ja onda loše sudimo o toj pojavi koja je u meni izazvala loše osjećanje. Nema tu neiskrenosti. Međutim, ako ja znam, jako dobro znam kao što oni znaju o čemu se radi i sa izborima i sa SNS-om, pa onda pokušavam da to sve prikrijem time što neću uopšte ulaziti u suštinu problematike, nego ću ići na jedan goli osjećaj, na indukciju šarma narodu kome je dosta politike, toliko se laže u politici da ljudi su prezasićeni. I onda kaže daj nešto da se priča drugo. I onda oni idu i šale se i onda u stvari šta se desi iz svega toga jeste da oni postaju alternativa. Ali kakva alternativa? Lažna. Znači u drugom koraku, kad bi oni eventualno individualno svako od njih hteo da bude prava alternativa, oni nisu toliko glupi koliko imaju glupu ulogu danas na postizbornoj sceni, onda počinju instrukcije od pozadi i onda su oni pred moralnom dilemom, da li da slušaju ili da idu sa narodom. Pred tom moralnom dilemom je bio, ne znam, Imre Nađ, recimo, u doba Mađarske revolucije 956. pa je krenuo s narodom, pa su ga Rusi na kraju streljali. To tako ide. Dakle, i ovi mi su sad pred moralnom dilemom. Ili će zaista krenuti da nešto rade, ali nemaju za to podršku. Jer oni nisu sebe izmislili, niti je to ezoterija izašla iz naroda koje ima masovnu podršku. Ne. To je službena instalacija koja je veštački napravljena da bi se pokazalo da postoji i neka blaga, intelektualna priča koja jeste alternativna, ali koja je potpuno benigna, koja ne dodiruje ništa. Znači, ne dodiruje ni službe, ne dodiruje ni crkvu, ne dodiruje ni sivu i crnu ekonomiju, čak ne dodiruje ni osnovni raspored moći u vlasti posle izbora. Ne dodiruje ništa. Ali šta može? Pa može da vrati celu stvar na početak, odnosno da se Beograd da Rusima, ali pazi sad na jako fini način. Znači, oni glume Ruse, a nisu Rusi. S druge strane, glavni zapadni deo ovi protiv nasilja, to je Zapad, to je NATO i Engleska, oni sada štrajkuju, glađu i bore se za to da Rusi dobiju Beograd. To je svetska politika, ali Srbi i srpski narod to totalno ne mogu da razume. To vidim iz reakcija na moju kritiku Nestorovića, oni kažu, kaže, on je ljubomoran, kaže Nestorović, onolike preglede, on kod Nenada ne može da skupi ni 20.000. Razume? Mislim, to je fantastično. Naši ljudi ne shvataju šta je to slobodan mislilac, slobodan filozof, koji, dakle, ni od čega ne zavisi, osim od svoje pameti, pa može nešto da shvati ili ne. Ako je iskren, to je već dovoljno da dobije veliki plus, a ako još u toj iskrenosti pogađa i nešto što je realno, odnosno što je tačno, što je istinito, pa onda, prijatelju, svrstajte se iza mene, napustite radna mesta, napustite sve što vam daje
daje vlast, a nemojte uzeti ono što vam daje opozicija i budite slobodni. Evo ga, Mi magazin. Biograd magazin. Mi magazin, to postoji odavno. Tako je. U stvari više i ne postoji. Čekaj, a dobro, ti ne kriješ, ti iz Kanade govoriš, zna se da je Kanada engleski dominion, da vi, da vi pripadate kralju Engleske. Šta ti, kako bi ti mogao da imaš kanal? Ja sam trenutno, trenutni kralj mi je Velja, kralj Velja. A dobro, to je naša interna. To je ja tebi Vojvodo, ti meni Serdaru i tako dalje. Ja govorim ozbiljno. Ti si počeo sa Mi magazinom i Rusi su to videli i kaže odlično. Jer najbolje i naj se skriva nešto što je totalno transparentno, odnosno u prvom planu. E, profesore, znate šta sam sada ne otkrio, nego šta sam pročito? Da Ovo je izgubio. da Šta je si izgubio? Orvel, da je Orvel u stvari, kako se zove, to ste vi rekli da je bio službenik, je li tako? A kako? Ko Orvel? Da. On je bio, on je I radio... uzeo, znači, ideje sve za 1984. je pokupio tuđe ideje i da je između ostalog i Zamjatina koristio. Pa da, koji je takođe napisao knjigu Mi. Da, Mi. Odakle, to je koristio. Jer baš da, Orvel je bio službenik Intelligence Service, danas je to Mijanmar, u to vreme je bila Burma. On je radio u Burmi i razboleo se od tuberkuloze. I kad se razboleo, onda otvorio mu se treće oko i seo na jedno ostrvo tamo blizu Škotske obale i napisao 84. i ovo sve ostalo. E sad, šta je tu interesantno? Zašto je 1984. zaista počeo raspad Jugoslavije i taj novi svetski poredak? Zašto su oni baš tu godinu uzeli i iskoristili za veliki masonski sastanak u Sarajevu 84. kada su paljene sveće, gospođa Vanderbilt donela zavetne sveće koje su paljene pred Prvi svetski rat, kad su pravili Prvi svetski rat, i onda sad kad je u stvari počeo nekakav Treći svetski rat, je 1984. raspadom Jugoslavije i potpuno jedno prekomponovanje sve. U stvari prekomponuje se svetska moć sa zapada na istok i onda će rezultat svega toga biti zapad će biti fabrika, a istok će da vlada tom fabrikom preko vojnog uma. Pazi, vojni um, šta je vojni um? Pa to je najviši um naučnih otkrića koji je primenjen u odbrani ili u napadu, sad zavisi kako ga primenjuje. To je Putin. Pa, je li Putin kad je počelo sve ovo Ukrajine? Jer on rekao, ako jedna zemlja, prst ovako je radio čovjek, evo to ako vi ne verujete, to može da vam Medvedev potvrdi. Medvedev se seća odlično. I ljudi u crnom, to su ti. Vanzemaljci koji rade sa Rusima, a svi misle da je Amerikancima. Čekaj, li rekao on, kaže, ko pomogne, kaže, Ukrajini? Kaže, suočit će se s takvim oružjem koje ne zamislio. Kakva atomska bomba, kakve rakete, vidjet će. Svi se zaledili. E sad, iza toga stoji realna vojna moć ruska koja je veća od zapada. E, to je malo problem. Tome se radi. I zato zapad ništa ćuti. Englezi se ubacuju u šemu. Kako to odjednom? Do pre tri godine svi su mislili da je Amerika neprikosnovena u vojnom. I sad odjednom su Rusi kao 10-20 godina ispred. Pa evo zašto. Ta vojna rusko-američka ezoterija koja vlada i američkom vojskom. Evo, sad su zabranili Trumpu da se kandiduje, sad će republikanci da izbace Kineza. Koga će pomoći Trump? To pričam već mesec dana šta će da se desi. Jer ako je predsednik britanske vlade Indus, normalno da predsednik Amerike mora biti Kinez. I onda imamo kompletnu, jeli... To je taj globalizam, je li to globalizam, profesore, da rase, kako se zove, da se ne zna šta su belci više? Jedinstvena je komanda. Ja jednako to pričam. I svaki dan se susrećem sa činjenicama koje to potvrđuju. Znači, nije reč
uopšte o tome da postoje multipolarni svet. To je čista laž. Nikakav multipolarni svet ne postoji, nego postoji svet gde je moć centralizovana u najdubljoj svetskoj državi, a to je vojna ezoterija, naravno rusko-američka. Amerikanci su izigravali nekakvu veliku moć na osnovu čega? Pa na osnovu papira, na osnovu doduše ne običnog papira, nego ima crtež dolara tamo, ima piramidu, ima to. Znaš šta je rekao Mao Tse-tung, čija je inače majka bila budistkinja, ne znam, to je rekao on Dalaj Lami, to je sjajno. Pošto ima 400 miliona budista u Kini, Mao Tse-tung je rekao za Ameriku, kaže, to je tigar od papira, doduše od dolarskog papira, ali ipak od papira. To se sad pokazalo da je tačno tako. Jer u tim tajnim američkim institutima vojnim su besmisleni projekti rađeni u najvećoj tajnosti i za užasan novac. Besmisleni, kao ovaj stealth avion. Izvinite, nismo znali da je nevidljiv, ne bi ga oborili, da vam ne pravimo probleme tamo u Senatu i Kongresu, da pitaju gde su pare za tu glupost od stealth aviona. Znači, Amerika je u stvari izigravala tu svetsku vlast sve do trenutka kad je onda rekla vojna ezoterija, čekajte, a dok je Amerika izigravala svetsku vlast, ovi su u stvari proizvodili oružja koja nisu bila ni po kvantno-mehaničkim principima, ni po relativističkim, nego po etarskim rezonantnim tehnologijama koje su razvijane na osnovu Teslinih radova i na osnovu Tesline ideje. I zato su oni stekli tu ogromnu vojnu prednost koju ovi, pa i da hoće, ne mogu, prvo nemaju to naređenje, ali njima je dovoljno da dobiju novac. Americi je sasvim dovoljno, one ako su zaradili, oni misle da su uspeli. Ne treba njima, ne znam, ni savršeno naoružanje, ukoliko to ne donosi novac, nije ni potrebno. Niti duhovna suprematija. Ne treba to. To znači da su oni protiv sebe glasali 20. godina da nema etra. Pa, apsolutno. Pa, ko je došao, dozvolite, molim vas, na taj, to je 1928. Znači u Pasadeni, svi fizičari došli. Gde je, ko je glavni? Pa glavni je Lorenz, Hendrik Lorenz, koji je na kraju, pred kraj života, primljeni u Rusku akademiju nauka. On je pisao te raznorazne besmislene transformacije i Einstein nije bio na tom kongresu i onda su oni glasali i izbacili etar iz fizike. Tog trenutka se nauka razdvojila na pravu, gde se proučavala u stvari zaista struktura materije, prostora i vremena, iz toga izašle tehnologije visoke vojne moći koje su u ovom trenutku, one nisu azijske, nego direktno ruske. Nisu Rusi, zato Rusi u Aziji vode glavnu reč. Nema Indije i Kina, oni nemaju taj nivo naoružanja. Tome se radi. Amerika, oni imaju ove funkcionalne, u stvari, funkcionalna oružja koja su na nivou onog Teslinog brodića, u suštini daljinskog upravljanja. Eto to, pa šta su oni koristili ovde? Ima, čak su te krstareće rakete koje je bombardovan Beograd morale da imaju lokator. Da ne pogreše ono. I opet su promašivali. Pokvari se malo radar, što kažu, u letu. Ko im je davao te lokacije? To ova ruska varijanta? Ne, Srbi, brate, za pare. Zna se, kao. Srbi, da. Pa Srbi, naravno. Srbi su im dao, pa čekaj, a znaš šta je odbrana tih Srba? Pa kaže, bolje da ja stavim lokator na generalštab gde nema nikoga, nego da pogode tamo stambene zgrade gde žive ljudi, razumeš? Pa mislim, ima i to smisla, bolje naravno da selekcioniraš ciljeve. A znaš ko je selekcionirao ciljeve konkretno zajedno sa ovim Solanom koji je bio isto fizičar, inače, po obrazovanju? Solana je bio sekretar... Socijaldemokrata, levičar. A ko drugi nego levičar? Gađa komuniste, ko će drugi srpske. I
ko je to bio? To je bio Kozjev, jer to je bivši ministar inostranih poslova Sovjetskog saveza, inače Jelcinov savjetnik za bombardovanje Srbije i svega ostalog. I on je svake nedelje dolazi u Brisel da odobrava ciljeve, da predlaže ciljeve, da bira tako zajedno. Zajedno su nas bombardovali i Rusi i Amerikanci. Samo što su Amerikanci izveli tu terensku operaciju, ono, znate, a ovi su bili u štabu gde se to sve planira. Međutim, srpska glupost nema kraja. Ovo što ja pričam, to niko u Srbiji ne veruje. Misle da ja to izmišljam zato što sam jevrin, satanista abramske religije i što u stvari nisam ni običan jevrin nego hazar, kako bi to rekao Luda. To su oni kripto jevri, oni najgori, oni koji su za zlatnu milijardu da se svi unište na svetu, a samo da ostanu hazari. E, kad na kraju prebrone... Kad... Nosite kapicu, profesore, ne vidi hoću, nikad hoću, kako ne hoću. Ali šajkačicu. Do tad mogu da stajem šal. Da nešto uradim. Tako da je to. Stvarno, kako u stvari, aj sad da malu digresiju da napravimo, mišljenje, zašto ljudi, zašto Srbi tako misle, zašto tako veruju odmah na prvu loptu, zašto ne razmišljaju, nego samo eto tako misle? Zato što se 200 godina radi na prepariranju srpskog bića koje je najzad potpuno izgubilo svoj svaki identitet i karakteristike i postalo je u stvari deo ne ruskog operativnog centra, nego laži ruskog operativnog centra. Eto to. A je li ta isti Nestorović kad su nosili onu zastavu 600 metara kroz Beograd, kada su izašli ti proruski, naravno i engleski. Pazi, Englezi su zajedno sa prorusima izašli da podrže ruski, da kažem, rusko oslobađanje Ukrajine od Ukrajinaca, da tako kažem. To, da ne bude ruska okupacija ili ruski napad. Ne, Rusi oslobađaju Ukrajinu od Ukrajinaca koji ne znaju da upravljaju svojom zemljom, nego su pustili tamo naciste i to pod vođstvom Jevrejina Zelenskog. Ludilo potpuno i sad, kažem, ta isti Nestorović je nosio majicu Z, ogromno piše, pa onda tu ide zastava. Eto, to su, dragi moji prijatelji, Srbi su se potpuno pogubili. Ne, nema više, to ne postoji. Oni rade samo na... Pazi, oni rade potpuno kao roboti. Znaš kako radi robot? Na isti impuls, on ima istu reakciju. Dakle, uspeli su. To je ruska crkva radila, pa ruska država, a boga mi 44. i ruski tenkovi su morali to da rade. Znaš, Srbi su pokazivali neke znake preživelog osjećaja nezavisnosti i slobode. Međutim, onda su ušli tenkovi i to, brate, sve poravnali. Pa onda partizani išli po kućama, ubijali, pa ne može to jedan narod izdrži. Pa onda ogroman odliv ljudi koji bilo šta razmišljaju, pa onda je ta UDBA, OZNA i policija, oni su blokirali bilo kakav razgovor, dva, tri čoveka, neki smislen o tome da se taj narod, ja to zovem ezoterija, u stvari se radi o višoj svesti i pameti, nekako organizuje oko neke osovine da nešto postigne. A isto to su radili u Americi. Ja kad sam bio u Americi, 96. godine, ja sam razgovarao sa nekim vrlo istaknutim nekim našim četnicima koji su recimo sa 20-25 godina uhapšeni u četnicima kao partizani, pa nisu ubijeni, su bili mladi, pa nego dobili po 10-15 godina robije i onda je u Americi bio izglasan zakon da kogod je preko 10 godina on dobije onda sve, ne znam, green card, mogućnost da uči jezik, da se zaposli. Tako, znači, prosto da ga Amerika prihvata kao ne direktno političkog azilanta, nego kao useljenika, ali posebnog statusa. I tako su mnogi Srbi posle izlaska sa robija, to je negde 50. godina bilo, kad su ih komunisti malo isfiltrirali, onda su išli u Ameriku. I sad meni priča čovjek. Kaže, mi smo decenijom, znači 93. on je tamo 50 i neke godine, znači 35-40 godina. Čujte, Srbi pokušavaju da se organizuju, da naprave jedan ozbiljan politički, finansijski,
U krajnjoj liniji neki vojni lobi, jer je bilo Srba tih koji su bili u američkoj vojsci, pukovnika, bilo je dosta oficira, ne tako mali broj. I oni su se družili. Međutim, kad god su pokušali da nešto organizuju, CIA, pazi, CIA koja u Americi ne treba da radi, ali radi u inostranstvu, e onda je specijalno dozvoljeno bilo CIA, ne FBI, nego CIA, da ubacuje u te takozvane kraljevska vojska u otadžbini, četnici, šta god, trojke, Srbe, u stvari nesretne, da ubacuje svoje provokatore i tako. Onda je on je bio bio je u stvari guverner srpskog porekla, ne mogu setiti sad imena, guverner Kalifornije. On je krenuo da to finansira. Kad odjedno svi poslovi krenuli nizbrdo, počeli kompanije da mu otkazuju ugovore, e tako su ga primorali da to sve stopira. Znači, Rusi su i u Americi u okviru srpske dijaspore sprečili bilo kakav ozbiljan način ta dijaspora organizuje, znači na nekom državno-srpskom principu i antikomunističkom. To nije bilo dozvoljeno. U isto vreme je po ruskoj liniji Tito bio finansiran iz američkih banaka. Dakle, sve ništa nije ni čudno ni tajno, nego samo treba videti kako stvari stoje. Tako da je dugogodišnjim tim pogrešnim usmeravanjem, a to vam je, ja stalno pričam o jednom fantastičnom primjeru. Imate recimo ovaj kompas na brodu i sad on pokazuje sever. A ako vi prinesete magnet posebno kompasu, onda će ona igla početi da pokazuje negde sa svim drugo, ali dalje će pisati sever, razumiješ? Tako da vi ćete misliti da idete na sever, međutim... Rusi pomeraju sever. Pomeraju, oni rade s magnetizmom, pa pomeraju pol. Eno, pol 500 km dnevno, severni pol se kreće prema Sibiru. Znači, ceo svet je gotov, nema tu više spasa. To je fantastično. I hoću da kažem, i onda su Rusi u stvari potpuno uništili Srbe, tako da tom duhovnom indukcijom, e sad razlog zašto je to tako, zato što Srbi po prirodi stvari, a ajde da kažem svaki mali narod, ali Srbi posebno zato što su rodovska zajednica, oni teže nezavisnost i neće da priznaju ni turskog sultana, ni engleskog kralja, ni američkog predsjednika, ni ruskog cara. Neće nikog da priznaju. O tome se radi. E sad, naravno, da najbližoj imperiji, odnosno ruskom kaganatu, to, brate, ne odgovara. A usto, ako gledate istorijski kako je stvorena srpska država, pa stvorena u Beču, jel? Vuk Karadžić oženjen Austrijankom u katoličkoj crkvi, ovo ono, i primio katoličanstvo. Iako tvrde nije, nego se samo oženio u katoličkoj crkvi, ali u sebi on je ostao pravoslavni. Neke gluposti se priče u redu. Uglavnom, tamo je štampo, znači knjige, koje konstituiso kulturu, znači jezik i kulturu srpske nacije, pa to je uradila Austrugarska. I šta se desilo sa Austrugarskom? Propade to carstvo 918. Tog trenutka se ukida i Srbija, ukida se i Crna Gora, to su paralelni procesi. I počinje nekakva jugoslovenska priča koja je na kraju završena time što Srbija nema međunarodno priznate granice i što u stvari sad ide i raspačavanje Srbije. Pa šta će, evo, Vojvodina se odvaja, Sandžak, to sve ide, to će biti jedna dalja dezintegracija i toj dezintegraciji služe, evo, ovi izbori savršeni. Jer niko, ni od opozicije, ni od pozicije, ne pominje ni jedan jedini pravi problem. Znate, a šta je pravi problem? Pravi problem je, recimo, da imamo mi suverenitet, odnosno da kontrolišemo primarnu emisiju naše banke. Ne, to kontroliše MMF. Znači, mi ne možemo da štampamo novca koliko nam treba, recimo, za finansiranje poljoprivrede, pa onda posle godinu dana, kad otkupimo sve proizvode, da zabranimo uvoz i da stanemo na svoje noge što se tiče poljoprivredne proizvodnje. Naprimjer, to ne može. Onda nemamo razvojnu banku koja prati privredu, pa onda gde treba ulaže kapital. Sve to mi nemamo, nema ni govora o tome da imamo. Tako da, i niko, pazite, to je toliko su oni dresirani, ovi opozicionari. Niko ne pominje ni jednu od tih činjenica. Kao, naravno, i
međunarodno priznanje granica, pa onda koje je povezano sa priznanjem Kosova, naravno. Pa dobro, pa šta, priznaš Kosovo, otvoriš granice, budeš država, kraljevina i kreneš da se bogatiš, pa da vidimo, dajemo mi kredite Albancima, tamo on njima uzimaju 5%, mi dajemo po 3%, znači pola Albanije pod hipotekom srpskih banaka, to se tako radi. Dakle, jedini koji to predlaže, i evo otvoreno to predlaže Bogoljub Karić, pre neke kaže, pa ne moramo ući, kaže, da pravimo zajednička preduzeća. Niko, svi se prave da to nije ni rečeno, a to ne da je moguće, nego je neophodno da se uopšte uradi. I ne možete drugčije da rešite albansko-srpski problem, nego da napravite zajednički interes sa Srbi i Albanci. Ako nema zajedničkog interesa, možda se digne zid ko prema Meksiku, što se tiče tamo, na Rio Grande, pa udariš još i struju, Tesla pronašao struju, sve čisto srpski, razumeš, i neće ni jedan Albanac meni više proći ovamo, a Kosovo i dalje naše kad se priča u Skupštini. Pa to kao da su ludaci u pitanju, a ne vođe stranaka i političari. Ludaci, a opet mi znamo da oni nisu ludi, nego da su pokvareni. To je problem. To je pokvarenost. Pazi, to je pokvarenost koja je prešla granicu i, dakle, postala ludilo. Jer šta znači pokvaren? Znači, imam neki interes, koristim svoj đavolji um da to sprovedem, znam kako da prevarim čoveka i ja imam korist. Međutim, kakva korist iz ovoga može da se izvuče? Ovo je pređena granica interesa i mi sad u stvari gazimo, što kažu, voz izašao iz šina i sad šibao livadom, ali ima tu i kamenja. Jer mi u stvari apsolutno radimo protiv svog interesa. Jer nepriznavanjem Kosova se derogira postojanje srpske države. Na šta će da bude? To će da vam kaže, ljudi nisu toga uopšte svesni. Pa izbacit će nas iz Ujedinjenih nacija uskoro. Pa država koja nema granice, ne bude članica Ujedinjenih nacija. Šta je vam? To niko ne kapira šta se dalje sprema. Kaže, rezolucija 1244, pa tamo lepo piše da treba NATO da okupira Srbiju. Pa čitajte bre rezoluciju, majko bilo. Kako da su svi ne samo pokvareni ljudi, nego i nepismeni, Bože oprosti. To je neverovatno nešto. A moram da se smijem, jer meni je jedino važno da Teslina ideja prolazi u svetu i vidim da je prošla u Indiji, prošla i u Rusiji, u Americi je blokirana, tamo izgorela laboratorija do temelja, nema, sve stalo. I sad će i Srbi, mada u Srbiji blokada ide sama po sebi spontano, pa nije ni potrebno. Poslao sam vam ono što je gospodin Perhavec, taj Tesla Slovenija. Ta je naivan do bola. On je turizmolog, jedan iz Maribora, koji je obišao, pošto Maribor nije rušen i tamo postoje svi sudski spisi iz Teslinog vremena, on je obišao sva mesta gde je živeo Tesla kod nekog inženjera, imao iznajmljenu sobu, pa onda ta kafana gde je igrao bilijar, to je sve on lepo obišao i napravio lepu knjigu, ako neko dođe u Maribor da može da poseti ta mesta gde je Tesla imao jedan od najzanimljivijih delova svog života. I ono što je Miran otkrio, to je vrlo bitno, on je otkrio da je, pošto je Tesla stražarno sproveden iz Maribora u Smilja. I on otkrije da je njega otac prijavio policiji, da je to Milutin. Milutin kad je vidio ovaj kakav, kaže, bilijar, napustio, izgubio stipendiju Franje Josifa za elektrotehniku u Gracu. Da mu otac izradio jedva i td., jer se posvađao sa profesorom Pešlom, odnosno razišao se s njim. Profesor Pešlo kaže, ne može da postoji asinkroni motor koji direktno radi na neizmeničnu struju, to ne može biti, mora komutatori, četkice, ovo ono. Onda rekao, doviđenja. Iako tada nije znao da ga napravi neko, tek kroz 6 godina je on dobio ideju obrtnog magnetskog polja. Neverovatno, ali je slušao unutrašnji glas, ono, da kažem, Boži čovek, vanzemaljac, venerijanac, ima raznih hipoteza, ali da je običan, nije. I onda otac koji je čuo sve to, tuže njemu oca, ode, on i vidi, on je tada, nije što je samo igrao bilijar, nego hoće i da popije toka i ovo ono, pojavile se i Mimi i Fifi, katastrofa, i otac ipak sveštenik kaže, to ne može tako. I jasno je da sa sinom nije baš postigao dogovor direktan, jer
Tesla nije bio, Nikola nije bio posle na sahrani svog oca, otišao na Velebi, nije teo da dođe na sahran. Znači da je bilo, jer otac ga nije razumeo. Nije sme, otac se onda ponašao kao patrijarhalni otac, kaže ovo sina mora to da se koriguje svim sredstvima, i onda njega sprovedu stražarno u Smiljano. Zašto bi ga sproveli? To je jedna ista država, Austro-Ugarska, šta ima da ga, kao zbog čega? Pa on je bio prijavljen, sud kao policija postavila pitanje, da on, prijavila ga da on vara na bilijaru. Pazi, što je besmislena optužnica, ne može, kako da varaš na bilijaru? Jedino rukom da stavljaš kugle gde treba, ne može sa štapom i kuglom, to nije moguće. A on je jako dobro igrao bilijar i onda je od toga živeo praktično. I onda na sudu, to su sudski spisi, to je Miran sve istražio, sjajno. Ovaj, sudski spisi, Mimi i Fifi pitali da li on ostao dužan, ne, kaže, on je uvek sve plaćao, tako da nisu mogli za pare uopšte da ga jure, ni po kojoj liniji nisu one tele da svedoče protiv njega. I onda su jednostavno na kraju zaključili, ma ništa, otac ima nad njim vlast i gotovo, tako da su postupili po toj prijavi da otac hoće starateljstvo nad njima, da ne može tu zato što je paroh u Smiljanu, pa da ga sprovedu tamo. Eto, to je tako bilo. Fantastično. Ali Mira ne shvata ovo, mislim, Slovenci uopšte pobogu. Ne bi oni bili u ovoj poziciji da su ikada shvatili kako funkcioniše svetska vlada. Ne bi bili, jer bi se osetili strahovito zarobljeni. Mislim, uvek se to prikazuje na drugi način. To kažem zato što su oni u stvari onda kad je počeo rat, počeo u Sloveniji. I onda ko? Lovci i jedan deo vatrogasaca slovenačkih je sarađivao sa Antom Markovićem koji je bio ruski agent. Ante Markovića su stavili za predsednika Savezne vlade Jugoslavije i on je kao hoće on da brani granice tamo prema Italiji, Slovenačke, i onda je poslao, kao što znate, tenkove bez naoružanja, mislim, bez municije. I vojska sama nije imala municiju. Ni oficiri za revolvere, ni vojska za puške. Čoveče. I onda su ovi zaustavljali te tenkove lovci i ubili su, ne znam, 25, 30 i nešto. Tih mladića koji su se predali, kako možda se boriš bez oružja, oni su ih ubili sve tako s dignutim rukama. Nikad ništa, apsolutno nije u vezi toga bilo nekog procesiranja ili čak i neke ozbiljnije akcije u štampu. A ko je bio tada predsednik Slovenije, ko je vodio sve, vodio je Kučan, tako? Milan Kučan. A šta je sad Milan Kučan u ovom trenutku dok mi pričamo? On je predsednik društva slovenačko-ruskog prijateljstva. I jel saberite dva i dva pa će vam sve biti jasno. E. Idemo dalje. Dobro, ne znam da li ste Miranu odgovorili na njegove primedbe. On je u vezi sa Jane Alcorn i tamo dopisuje se sa oficijelnim. A može da se dopisuje, mislim, Nenade, možda se dopisuje i sa Markom Alesijem i sa Jane Arkom, može i Trumpu da piše svejedno. Svetska vlada je odlučila da kroz Indiju, znači kroz najviši stepen spiritualnosti, zbog spoja nauke i spiritualnog, to je u stvari, ne znam, scientific philosophy, jeli, naučna filozofija. Filozofija je u stvari most između religije i nauke. Tako da je potrebna nova filozofija i sve to mora da ide preko one populacije i preko one vibracije koja je u Indiji, jer je masovna, tamo je masovno religiozan narod, još uvek je u stvari ideja kastinskog društva živa i zna se ko je kasti pipa. Znači to je potpuno idealno mesto, posebno zbog Vivekanande, da se Tesla digne na nivo na kom može da promeni naučnu paradigmu. O tome se radi. Jer umesto naučne paradigme koja je energija, sada svi energija, či konferencija ide o energiji, međutim, ide sve u pravcu nove paradigme, a nova paradigma jeste objašnjenje funkcije vremena u fizičkoj realnosti, odnosno šta je vreme, prirode vreme. Znači, od energije se ide na vreme, a
preko čega? Pa preko informatičke fizike. Jer u stvari, bilo koja informacija koju mi zovemo energija, ona je u stvari vremensko-prostorna formacija koja menja interna vremena, sistema i tako efektuira, sistema na koji deluje. Dakle, a na čemu je Tesla radio? Pa na rezonanci. Šta je rezonanca? Pa sinhronicitet. Nema rezonance bez istovremenosti. Niti uopšte ima fizičke interakcije bez sinhroniciteta, odnosno bez istovremenosti. Tako da je to osnovni uslov. Prema to mi sada sa efekta, efekat to je kauzalni princip. Znači, ako je uzrok energija, efekat je sad promjena stanja fizičkog sistema, e sad mi idemo u stvari na taj takozvani osnovni uslov, a osnovni uslov jeste sinhronicitet. Talasna dužina je u elektromagnetskom spektru interno vreme bilo kog elektromagnetskog talasa jeste talasna dužina. A da je to tako, to vidimo o tome što je frekvencija konstantna. Znači, može da se skrati talasna dužina, ali frekvencija ostaje konstantna. A kakva je formula za frekvenciju? Pa lambda kroz t, znači talasna dužina kroz vreme. Znači, ako ja skratim talasnu dužinu, meni ni vreme tog talasa ne ostaje isto, nego se skraćuje u istoj srazmeri. Znači, to je ceo štos. Znači, to je oprostoreno vreme. Imamo vreme koje je večno sadašnje, a onda imamo interna vreme. Ona su kraća ili duža i onda se pravi u stvari ono što zovemo prošlost, sadašnjost, budućnost. Sadašnjost je bilo koja mera, odakle krećem da merim, i to je onda lanac sukcesija. Tako, znači, ono što je kraće, to je pre, ono što je duže, to je posle, i na taj način se stvara prošlo i buduće vreme u odnosu, kažem, na bilo koji moment sadašnjosti, pošto je sve sadašnjost. Samo je pitanje. Nemoj da udarate u sto, mnogo zvuk se pravi. Neću. Lebdite. Levitacija. Da se vratimo na ovog vašeg omiljenog, kako se zove, gospodina Nestorovića. Da kažem da sam... Deči je lekara. Pandemije dva, tri puta zvao da, za ovakav razgovor, ali on nikad nije odgovorio. On samo izgleda ovim... devojkama i mlađim ženama se javlja. Niste shvatili razlog. Vidi ovako, on je rusko odelenje engleske službe, znači on radi sa Rusima, pošto vi niste Rus, šta ćete mu? Kako nisam, ja sam rusko odelenje englesko-italijanske službe. Uzbekistanske, ne, gde ste rekli da treba da radim? Uzbekistan, zato se i nije javio što se tako zezate. Ja s njim sam razgovarao ozbiljno i odmah mi je sve bilo jasno. Da, ali on, ono što sam teo da kažem sada, on slično govori o Tesli sa nekim, ne idolo poklonstvom, nego slično govori o tom metafizici tog Teslinog stvaranja. Pa slično, ali na nižem nivou i uglavnom ne tačno. Pa slično jasno. Ne možete. Ma čekaj, ma on je lupo je svašta. Mislim, ono testi. Prvo lupo je o Filadelfiju eksperimentu. Ma imate to gde god se, po vanzemaljcima. On zna šta su te vruće teme koje zanimaju ovde ljude koji su rusofili. Rusofili smatraju da Rusi odavno imaju i vanzemaljce i UFO-se, da to sve apsolutno ruska tajna tehnologija, i onda kad čuju tako nešto od jednog ozbiljnog stručnjaka, lekara, profesora medicinskog fakulteta koji nije lečen na psihijatriji, onda svi s oduševljenjem to prihvate. To je, ali smeš, pazi, nije se on založio, istine stvarac. Ajde, okej. Okay. Da vidimo šta je, oni su kao neki intelektualci, trao, a dobro, u redu, prijatelju, ajde ti se založi za izgradnju Teslinog instituta. Zatim da se ova dokumentacija otvori Teslina, gde imaš eksperimente, kao što je recimo zaustavljanje radioaktivnosti, raspada radioaktivnog izotopa urana. Ajmo to da vidimo, to bi rešilo problem nuklearnog otpada i zaštite nuklearnih elektrana dok se ne uvede novi princip slobodne energije u stvari iz etra, koji onda daje neiscrpnu energiju bez ikakve potrošnje.
mislim, samo za korišćenje. Ne, nemam ja potrošnju u smislu sad gradim hidrocentralu, pa gradim nuklearnu centralu, pa trao, nema ništa, ne ulažem, samo pamet i mali jedan aparat. Ali on se nije založio za to. Nije se založio ni za šta, sve za sobstveni šarm. Evo, na osnovu toga je izabran i sad će to da se sruši sve. Dobro, da završimo onda sa njim. Neka mu je Bog u pomoći. 30... Bog Srbima odavno nije u pomoći, a pošto on pledira za to da će on da ispravi srpsku krivu Drinu, znači da je jako zaslepljen. On je Ubljanin. Profesore, 30. decembra imamo vaše mesečno uživo priču sa našim gledaocima. Pričat ćemo o predskazanjima, o gledanju karte, gledanju šolje. Da, Dobrila Gajić kao nepogrešivo gleda u šolju. Tamo su redovi Mičige naveni da dođu kod nje. Pa da. Šta ćemo još da čujemo na tom vašem predavanju? Tišinu. Biće 5 minuta potpune tišine. To je jako važno. Da, onda posle toga ispričam nešto u vezi glasa tišine. To je jedna knjiga Helene Blavatske, Glas tišine. E, šta je u stvari tišina? Tišina, to je slušanje kosmičke muzike. Jer svuda, vidi, ceo prostor u stvari je jedna velika talasna dužina, jedan ogroman stacionarni talas. I on, s obzirom da mi imamo čujnost samo od 16 do 20.000 herca, 16 herca do 20.000, mi dakle ne čujemo, na primjer, muziku sfera. Muzika sfera, to je muzika Jupitera, Saturna, Venere, na kraju krajeva i Zemlje. Zemlja je inače u molu, ona svira mola, molsku skalu, a ovaj, kako se zove, Merkur je u duru, to je recimo dur. I tako da, to je radio Palestrina i ovaj Johannes Kepler davno još u ovaj 17. veku su oni postavili, oni u stvari napisali, no postoji partitura toga šta sviraju planete. I šta sam ja predložio, vidim da to nije, mislim, predložio sam da se napravi muzički horoskop. Znači, šta su planete sunčevog sistema i sazvežđa, šta sviraju u trenutku nečijeg rođenja? To je, dakle, pravo nativna muzika u trenutku kad se formira natalna karta i kad se čovek osamostaljuje, klik pupčana vrpca i on postaje, biće nezavisno od majke. To bi mogla da bude, slušaj ovo, to bi mogla da bude aplikacija za telefon, umjesto nekih glupih muzika i nekih krika i ne znam smeha, možeš da slušaš uvek muziku, šta ona radi? Pa vraća te u nativno stanje, to je to. Pre svega, voda u našem organizmu počinje da se, eto ga. Ovo je isto zanimljiva knjiga, profesore, kako nam radi mozak na muziku. Pa naravno. Pa mozak radi, znaš kako, pazi, muzika je tu uzrok, a u stvari pravi prenosilac te vibracije je svetlost. Mozak ne može da čuje mehanički talas, mi ne možemo zvuk da čuje, nego postoji elektromagnetski impuls koji ide u centar u mozgu i tu se stvara u suštini slika zvuk. To je isto ovo što imaš u Bibliji, kaže Božja reč, op, na svetlo od tame se odvaja. A to se tačno dešava na ovoj liniji draž, zatim nervni putevi i recimo oči, na primjer, na taj način takođe funkcionišu, ali direktno, zato što je univerzalni medijum svetlost, a zvuk nije univerzalni medijum. Tu je problem. Tako da je zvuk mora da se... Dobro, to je odlična tema, profesore. Pričat ćemo o tome sledeće nedelja. Hoćemo. Eto, da pozovem, znači, gledaoce, ko hoće da prisustuje uživo sa profesorom na temu predviđanja, predskazanja i gledanja u dlan, u šolju,
U šta još, u pasu, šta profesore gledate, tarot karte, šta sve možete vidjeti? U bobu oči, onda pravim rupu na čelu da vidim šta treće oko Moreva znači. treće oko. Sve radim. Dobro, profesore. Sve radim. Javite se, znači, imaćemo ograničen broj ljudi. Hvala Nema vam, problema. profesore. Hvala vam. Hvala vama, dragi prijatelju. I neka mi Idemo konačno dalje, preuzme super, vlast u dobro. Beogradu i neka popiju tu E, šljivovicu. slušajte, Šljivovicu za čop. kad dođem u Beograd, pravimo veliku žurku kuvanje kupusa u Egregoru Velje Abramović. Važi, mora da nađemo Hoćete da futoški. kuvate kupus za jedno 20-30 ljudi? Futoški kupus, a kineski neću. Tako da mora da se nađe pravi naš srpski kupus. Idemo, beremo ga u Futogu. Tako je, tako je. A do tada ćemo imati emisiju sa gospodinom Rastkom, sveštenikom Rastkom Puzovićem. Ja nisam stigao danas da ga zovem, ali ću ga zvati sutra da ugovorimo kad bismo zajedno nastupili. Mene strašno zanima da li je moguće, a mislio sam od uvek da je moguće da postoji u srpskoj crkvi bar jedan religiozan sveštenik. Eto, to je toliko bilo milo mom srcu kad se čovjek javio. Vidim da veruje u Boga, za razliku jeli od Svetog Od sinoda. ovih trgovaca, drugi. Skandal i sramota. Važi, hvala profesore. Čika Nenade, hoćeš da mi doneseš jednu kraljicinu čokoladu iz Kanade? Da? Hvala.